Zdravo prijatelji, jedna kratka među epizoda neplanirano vezano za neke događaje od pre par dana. U suštini nije od pre par dana, nego od juče, ja bih rekao. Iz očaja poklanjaju mleko. Naslov Vasiljenska TV. Sad ću da okrenem, u suštini prebacit ću na drugu kameru. Nastavak. Iz očaja poklanjaju mleko. Ne znam šta da kažem na tekst iz ovih internet novina. U Vojvodini, u Bačkoj, protesti nezadovoljnih proizvođača mleka jer ne žele da im otkupe mleko od njih. To jest, država im je prvo dala investiciju najverovatnije da kupe krave, stoku, šta ja znam, i sad od njih neće država da kupi, već kupuju iz uvoza, namerno uništavajući domaću proizvodnju. Ljudi su prinuđeni da poklanjaju svoje mleko. Samo da se vratim na svoju kameru. Moje mišljenje je o tome. Pošto je država očigledno odlučila da uništi domaću proizvodnju, ja predlažem svima koji nešto rade, mali poslovi, mali biznisi, šta ja znam, proizvodnja mleka, proizvodnja mesa, šnajderi, obućari, krojači, tapetari, svi koji neke sitnice rade, organizujte se, napravite internet grupe i krenite sa jednim pokretom bez novčane razmene, samo robna razmena. Na taj način ćete ostvariti mnogo, dobro ćete naplatiti svoj trud i rad i sa drugim proizvođačima ćete naći zajednički jezik, jer i jedni i drugi su dovoljno svesni koliko njihov rad vredi. Na taj način ćete spasiti svoj proizvod, jer ima mnogo ljudi kojima je potrebno, na primjer, ova prirodna hrana koja nije prskana ili tretirana određenim stvarima, a u velikim gradovima uvek imate ljude koji to traže. Osnujte internet grupu Zdrava hrana, internet grupu Zdravo mleko ili kako je već nazovete i šerujte preko vaših prijatelja, omogućite ljudima da znaju da vi to proizvodite. Neki će ljudi čak sami da dolaze kod vas u selo za vašu zdravu hranu. Organizujte se. Bypassujte nesposobnu državu. Omogućite ljudima oko vas da kupe od vas zdravu hranu. Učinit ćete dva dobra dela. Zaradit ćete novac ili ćete uraditi jednu dobru robnu razmenu sa drugim proizvođačem i daćete drugim sugrađanima vašu zdravu hranu. Samim tim imat ćemo dve dobre stvari. Kad već država ne želi da pomogne, morat ćemo sami da se organizujemo. Ovim putem pozivam sve male proizvođače da i oni sami promovišu i pokrenu robnu razmenu. Tako da eto, to je jedan kratak mali snimak i moj pogled na to. To je užasno što radi država trenutno sad. Užasno prema tim proizvođačima hrane. Ništa toliko. Do sledeće epizode, zdravo.